Novo jutro, novi vlog, nova sezona i krećemo. To što vidite u ovoj sezoni pričam na srpskom jeziku, pošto je engleski izazvao jako loše komentare. Pa eto, promenila sam nešto, pa čekam da i srpski izazove loše komentare, pa ću verovatno da završim na nekom talijanskom. Današnji vlog ćemo posvetiti reciklaži opet. Reciklirat ćemo odeću što sam već uradila jednom u prošloj sezoni sa mojom mamom. Danas sam pozvala Milicu Krstić, koja inače ima 22 godine, studira psihologiju i ima svoj uspešan modni blog. Sve linkove ka njenom Facebooku i Instagramu ću da ostavim u opisu videa. Tako da, eto, danas je ona spremila stvari za reciklažu, idemo da snimamo celu tu proceduru i da vas terorišemo reciklažom dok ne krenete i vi to da radite. Zašto? Zato što je to jako bitno zbog smanjenja proizvodnje novih sirovina i zbog, eto, čisto smanjenja đubreta na ovoj planeti. Tako da, mislim da je to ukratko što imam da kažem. Tako da idemo da se spremimo i nalazimo se sa Milicom. Inače, imam zilbericu u stanu kao dekoraciju, pošto ne znam da je spakujem. Ovo su moje stvari koje čuvam za reciklažu. Imamo karton, limenke, čepove, svašta nešto. To mi stoji ispred vrata od stana, tako da svi ljudi se malo čude kad vide ovo. Naravno, platnena kesa uvek na ulazu, zato što ne smemo koristiti plastiku. I ajde idemo. I evo, upravo sam se našla sa Milicom. Ćao! Ćao Milice, što radiš? Ćao. Pa evo ništa, idemo da recikliramo neke stvari već. Pokaži. Top. Ovo smo brda stvari. Evo, idemo da recikliramo do H&M-a. Eće nema. Pomognemo H&M-u i da on pomogne nama da dobijemo popust. Tako, nisu nam dali da snijemo za kasom robnu novčanu privredu, razmenu dobara, ali... Ali smo nekako dobili kupon i iskoristit ćemo ga i kupit ćemo posle nešto i dobit ćemo 15% popusta, tako da ipak nije toliko loš. 15%? Možemo kupimo neki nakit, možemo kupimo prstenje, možemo kupimo sve. U suštini ovom važi 6 mjeseci na bilo koji proizvod, tako da u svakom slučaju je super. Iako nam i dobro nama, dobro njima. I dobro vama, sad znate da možete to da uradite. Da, ali reciklirajte stvari koje su malo, znate, nisu za upotrebu, pošto one za upotrebu možete donirati u Crveni krst, jel' tako? Tako je. A stvari koje nisu u funkciji ili su pocepane ili tako dalje, ili koristite da brišete pod, možete da reciklirate i super je stvar. Tako je, što možemo još da kažemo? Pa ništa, to je to. Evo, ovako izgleda kupon, čisto ako ne znate, to je to. S druge strane piše dan kada ste odneli te stvari, pa u odnosu na taj dan 6 mjeseci, i onda možete u odnosu na tih 6 mjeseci, nemam pa što pričam, ali da, 6 mjeseci. Skratit ćemo to montaži. I ovo je jako bitno zato što oni smanjuju proizvodnju novih stvari, dakle recikliraju stare, što znači da ova planeta neće biti zatrpana đubretom ako svi počnemo da recikliramo. Tako je. Ne znam šta da uradim. Uspješno obavljena reciklaža. Živeli!